Dobro jutro, želim još jednom. Nastavljamo novo jutro. Građani koji žive u nelegalnim objektima od 15. septembra do 15. oktobra moći će da se prijave za legalno priključenje na komunalne usluge. Koliko prijava očekuju, gde te prijave mogu da se podnesu, to je tema, između ostalih tema, za ministra građevine, saobraćaja i infrastrukture Gorana Vesića. Dobro jutro, želim, dobrodošli. Evo, zahvaljujući ovim izmenama i dopunama zakona o ozakonjenju koje su stupile na snagu, građani koji žive u nelegalnim objektima, kao što rekao u najavi od 15. septembra, imaće mogućnost legalno da se priključe na struju, vodu, gas, pa da nam to pojasni. Pa na osnovu izmena i dopuna zakona o ozakonjenju, koji je inače donet na predlog predsednika Srbije Aleksandra Vučića, omogućeno da onim građanima koji žive, koji zaista žive u nelegalno izgrađenim objektima, da dobiju legalno priključke na komunalnu infrastrukturu, znači na struju, na vodu, kanalizaciju, gas ili daljinsko grejanje. I na osnovu tih izmena i dopuna zakona, vlada Srbije je bila obavezna da usvoji uredbu koju smo usvojili, u kojoj smo precizirali proceduru po kojoj će se građani prijavljivati. Uredba stupa na snagu 15. septembra, ona će trajati tačno 30 dana i svi oni koji žive u nelegalno izgrađenim objektima, a nemaju legalne priključke, imaju 30 dana da ostvare pravo na legalan priključak. To pravo ostvaruju tako što će odlaziti u nadležne opštine na čijoj teritoriji žive i tu će podnositi prijavu, formulari su već se nalaze u opštinama i u okviru tih prijava oni će ostvarivati pravo da se priključe na objekte u kojima žive. Ono što je važno da znaju, to je da to moraju da budu objekti u kojima žive sa svojom porodicom ili daju izjavu kod notara pod krivičnom i materijalnom odgovornošću da imaju nameru da žive sa svojom porodicom jer sada ne mogu zato što nema struje ili jednostavno nemaju uslove da žive. To mogu da urade samo za jedan objekat. Ovo se ne odnosi na poslovne objekte i ne odnosi se na investitore. Odnosi se samo na građanke i građane koji žive tu sa svojim porodicama. Takođe, veoma važno da građani znaju da sa potvrdom koju dobiju od opštine, oni odlaze u podnose prijeve nadležnim preduzećima i tada sklapaju ugovore sa svakim preduzećem posebno. To znači da neće morati da ostvare priključak u tih 30 dana. Ovih 30 dana oni stiču samo pravo da ostvare priključak, a priključak će dobiti, naravno, u zavisnosti od kapaciteta preduzeća, tehničkih karakteristika objekta i toga kakav će ugovor sklopiti. I plaćaju sve obaveze prema preduzećima, kao i svi drugi građani. Znači, cenu priključka i sve ostalo, znači tu nema nikakve razlike. Jasno. Kakvu dokumentaciju treba oni da prilože? Dokumentacija je definisana uredbom i ona je vrlo jednostavna. To je kupoprodaj ugovor ili neke druga vrsta ugovora. Ukoliko nemaju overen ugovor, dovoljna je izjava da žive tu. I na taj način, ukoliko su već podneli zahtev za legalizaciju, koristit će se stari snimak. Ukoliko nisu, moraju da dostave novi snimak. Znači, to je zaista svedeno na nekoliko najosnovnih dokumenata koji mogu lako i brzo da se pribave. I moja molba, naravno, da prate ta uputstva. Ono što želim da kažem, izvinjavam se, da je sada veoma važno, i to apelujem, da se opštine dobro pripreme za ovo što nas čeka od 15. septembra, da otvore posebne šaltere, da deo ljudi preraspodele da radi na tim šalterima. Ovo je važna informacija. Jer je važno da se brzo reši problem ljudima. I drugo, da naprave mobilne timove koji će ići po terenu i pomagati ljudima da popune formulare, kako jer nisu svi ljudi, naravno, nemaju svi iskustva sa tim i nisu svi pravno ni obrazovani da bi mogli da znaju da ne moraju da angažuju advokate za takvu vrstu formulara. Tako da će ministarstvo postati posebno uputstvo opštinama u kojima ćemo ih napisati šta su njihovi zadaci i pripremamo jedan priručnik u kome je na jedan vrlo jednostavan način objašnjeno ljudima kako mogu da se prijave i ti priručnici će biti u svim opštinskim upravama, tako da svako ko dođe može da ga uzme i tako da pomogne. Pored tih priručnika, pretpostavljam će postojati i mogućnost da neko bude odbijen. Tako je. Šta u tom slučaju on može da uradi? Ima li pravo žalbe? Opština ima 15 dana da donese odluku od trenutka kada građani... Stavljene su uredbu najkraći mogući rokovi.
Ukoliko neko bude odbijen, tada možda se žali ministarstvu. Rok za ministarstvo je 5 dana, posle toga mi u roku 3 dana donosimo odluku. Znači, sve će se dogoditi jako brzo i jednostavno, veoma je važno da građani brzo znaju da li imaju pravo na priključak ili nemaju pravo. Također, rešili smo situacije kad imate stambenu zgradu sa 10 stanova ili 8, da imate recimo 2 stana gde neko ne želi da se priključi ili nije prodata da 2 stana. Znači, oni koji žive mogu da ostvare priključak za čitavu zgradu, što inače po dosadašnjem zakonu nije bilo moguće. Znači, pokušali smo, i ja se nadam, da smo predvidli skoro sve moguće situacije u kojima mogu da se nađu građani, jer osnovna ideja izmene dopuna zakona je da se ljudima omogućimo da ostvare osnovno ljudsko pravo, a to je da imaju vodu, struju, kanalizaciju, bez prejudiciranja kako će biti rešen njihov zahtev za legalizaciju. To znači da to što su ostvarili pravo na priključke ne znači da su dobili legalizaciju. To je potpuno drugi postupak koji se vodi po istom zakonu. Rekli smo, prijava kreće 15. septembra, traje do 15. oktobra. Ima onih koji uvek čekaju zadnji trenutak, neki malo zakasne. Šta ako zakasne? Nema kašnjenja. Nema kašnjenja, to recite. Morate, naravno, bit će primljene one prijave koje su predate preporučenom poštom, koje imaju datum. Znači, rok da se ispoštuje. Ali morat će, zato što je zakon promenjen i predviđeno je samo 1 mesec dana, uredbom je određeno ovih 1 mesec dana. Mi smo namerno uradili da to bude 15. septembra, da bi vlada mogla da vodi kampanju od 1. do 15. septembra. Mi imamo nameru da to radimo preko spotova, kampanja na društvenim mrežama, da se to više ljudi obavestimo. I drugo, očekivali smo da će se do 15. septembra ljudi vratiti sa odmora, da će biti tu, da ne bismo došli u situaciju da mogu da se pravi leti kada možda neko nije u svom mestu gde živi i da naprosto tako omogućimo ljudima da se bolje upoznaju. Tako da, zaista, 15. septembra, evo je zove za 17 dana, tako da... Vreme svakako leti, evo već smo na kraju avgusta. Manje od 3 nedelje, tako da u svakom slučaju ovo je zaista omogućavanje ljudima da ostvare svoje osnovno ljudsko pravo, a to je zaista da svako može da ima pravo na struju i na vodu i na grejanje, jer je to nešto, i na kraju krajeva da legalno imaju svoje priključke, da ih plaćaju svoju potrošnju, i mislim da je to zaista uvođenje reda. Mi očekamo u Beogradu samo, pošto je Beograd najveći, s obzirom i na broj nelegalnih objekata, očekamo oko 50.000 priključaka, ali vidjet ćemo šta će se dogoditi. Evo, dali smo obaveštenje i sve važne informacije. Nema kašnjenja, rok je od 15. septembra do 15. oktobra. Sad bih volila da pređemo na druge teme, ima nekoliko važnih koje bih volila da se dotaknemo. Izjavili ste pre nekoliko dana da će Srbija biti zemlja sa najviše elektropunjača na putevima u regionu. S kojim ciljem? Pa sa ciljem da se pripremimo za vreme koje dolazi, jer kao što možete da vidite, sve više ima hibridnih i automobila na električni pogon. I mislim, ako pogledate planove Evropske unije, oni imaju nameru da do 2030. godine imaju polovinu svih automobila na električni pogon. To mi nećemo moći da izbegnemo, malo je pre ili kasnije će se to dogoditi kod nas, kao i sve drugo. Tako da ćemo imati sve više automobila na električni pogon, što znači da treba da omogućimo, da izgradimo infrastrukturu ljudima da mogu da koriste te automobile. U ovom trenutku mi imamo 8 punjača na autoputevima, trenutno instaliramo 10 punjača, to su brzi punjači, ali ti punjači nisu dovoljni da možete da koristite svoj automobil na čitavoj mreži naših autoputeva, a mi imamo u ovom trenutku skoro 1000 km izgrađene mreže autoputeva. Zato smo doneli odluku da 20 mesta koje inače već postoje na autoputevima, to su ona odmorišta gde imate toj toalete, gde ljudi mogu da parkiraju, da odmore, pretvorimo u zelene pumpe, odnosno da omogućimo onome ko dobije tender da postavi između 5 i 20 punjača po pumpi, da napravi jedan mali restoran, odnosno prodavnicu i da to budu mesta na kojima oni koji imaju električne automobile mogu da napune svoj automobil, da sačekaju, da popiju kafu, onako kakav komfort treba da imaju svi koji koriste autopute. Deo tog prostora će i dalje ostati parking, samo što će oni koji budu dobili na tenderu morati da održavaju, tako da će naravno i oni koji nemaju električne automobile moći tu da staju i da se odmaraju. Mislim da ćemo tako unaprediti samu infrastrukturu našim autoputevima i ono što je važno, mi očekujemo skoro 200 novih punjača na autoputevima kroz ovaj projekat, što znači da ćemo mi biti zemlja koja će imati najviše punjača za električne automobile na putevima u ovom delu Evrope. Jer ako ne budemo to uradili na vreme, desit će se da u budućnosti stranci koji dolaze, koji treba da prolaze kroz Srbiju, da će izbjegavati Srbiju jer nemaju infrastrukturu. Nemojte zaboraviti da smo izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji, koja je Skupština osvojila u julu mesecu, takođe predvideli
da svaka pumpa, obična, znači na kojoj se prodaje obično gorivo, mora da na određen broj točila, onih mesta za točenje goriva, ima jedan električni punjač. Tako da će pumpe imati između 2, 3 i 4, kako koja pumpa, elektropunjača, tako da ćemo i sa te strane i na postojećim pumpama pojačati infrastrukturu. I takođe izmenom i dopunom zakona o planiranju i izgradnji, predvideli smo da u budućim novim zgradama na određen broj parking mesta morate da imate i elektropunjače kako u poslovnim zgradama, tako i u stambenim zgradama, jer to je vreme koje dolazi. Dobro, sad bih volela da pričamo o ovom javnom pozivu Agencije za bezbednost saobraćaja, ali tako danas objavljaju javni poziv za subvencionisanu dodelu zaštitnog rama za upotrebljivani traktor. Jeste. Sve sam lepo naučila, ali ne znam šta to sve znači i mnogi ne znaju, pa da nam objasnite. Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture odvojilo je u ove godine i sledeće godine odvojimo 125 miliona dinara za subvencionisanje ramova za traktore. To su ramovi koji se postavljaju na postojeće traktore. Mi u Srbiji imamo oko 100.000 traktora koji su nebezbedni, koji nemaju ramove i, nažalost, u saobraćaju nesrećama koje se dešavaju, često su oni koji voze traktore mogu da budu povređeni ili, nažalost, da izgube život zato što nemaju ramove koji ih štite. Mi smo, recimo, samo da znate, u poslednje 3 godine imali smo 83 saobraćajne nesreće u kojima su poginuli oni koji su vozili traktore, a imali smo 542 nesreće u kojima su oni povređeni. I to pričamo samo o nesrećama na putevima. Ne govorimo o nesrećama koje se dese van puteva, na njivama i tamo gde se ne registruju kao saobraćajne nesreće, jer nisu se desile na javnom putu. Tako da je veoma važno da omogućimo poljoprivrednicima da dobiju besplatno ove ramove i da se tako zaštite. Mi smo prošle ove godine, izvinjavam se, ukupno do sada podelili 4652 rama. I ja sam zaista srećan što se poljoprivrednici javljaju. Tender raspisujemo za sledeću godinu danas. Molim sve poljoprivrednike koji ispunjavaju uslovi iz tendera da se jave i da dobiju, da ostvare pravo da dobiju besplatno ram za traktor koji onda mi ugrađujemo i da tako zaštite i svoj život i zaštite život drugih učesnika u saobraćaju. Naravno, to je jedna od kampanja koju vodi naše ministarstvo, jer nama je, mi smo zaduženi, ja sam između ostalog ministar i za saobraćaj, bezbednost saobraćaja nam je važna, a posebno je važno da zaštitimo one osetljive učesnike u saobraćaju, a traktoristi svakako to jesu s obzirom na brzinu koju voze i s obzirom kao što su i biciklisti, i posebno je važno da se obrati pažnje na te učesnike u saobraćaju. Baš tako, juče smo pričali i o saobraćaju, o bezbednosti zbog svih nemilih događaja koje smo imali priliku da čujemo da su se desili prethodnih dana. Sad bih voljela da pomenemo i juče uživo smo se uključivali, naravno, u posetu predsednika Vučića Petrovcu na Mlavi. Vi ste takođe bili i obišli završne radove na novom mostu preko Mlave na Petrovcu. Predsednik kaže da je zadovoljan ovim novim mostom, sigurno sam i meštani. Pa to je most koji je bio zatvoren skoro godinu dana i čuli ste predsednika koji je između ostalog juče rekao da je on zatvoren zato što nije bio bezbedan za saobraćaj i da je naravno moglo i mnogo ranije da se završi čitava procedura oko izgradnje novog mosta. Izgrađen je veoma brzo. To je sada most koji će moći, koji će decenijima tu stajati i koji će omogućavati ljudima da lakše pređu, i to je politika koju vodi predsednik Vučić. Da je veoma važno, videli ste da sam ja bio s njim u Velikim Radincima, to je Sremsko selo u Sremskoj Mitrovici, gde smo izgradili 6,3 km puta. I neko će reći da je to, ljudi su se tamo okupili da proslave, jer 50 godina taj put nisu imali. I neko će reći, e sada, vidite, slavite 6,3 km puta, ali mislim da je za nas, i to pokazuje predsednik Vučić, svakako svaki poduhvat važan. Bez obzira da li je to otvaranje autoputa, kao što ćemo u oktobru otvoriti autoput Ruma-Šabac, ili je to 6,3 km puta u Velikim Radincima, ili je to sada ovih 7,7 km puta koji se gradi prema Lačarku i Čalme, među Lačarka i Čalme, isto takođe u Mitrovici, ili je to most na Petrovcu na Mlavi, ili su to, ili recimo Carigradski drum koji obnavljamo u Velikoj Plani. Znači, to su podjednako važni poslovi za živote građana i na taj način pokazujemo da država konačno ima novca. Ne samo da radi velike infrastrukturne projekte, brze saobraćajnice, autoputeve, a to i radimo, i brze pruge, već da imamo novca da pomognemo da se obnavlja i lokalna infrastruktura, jer to je važno za komfor života ljudi. I zato na taj način
Veoma sam srećan što predsednik posećuje i ovakve naše projekte koje, kažem, na izgled nisu velike, kad pogledate budžet koji ima ministarstvo i sve drugo što radimo, ali on odlično razume koliko je važno za građane da pokažemo da u svakom... To je nekim ljudima mnogo veliko, nekim ljudima koji žive u tim mestima, svaki događaj ovog tipa, otvaranje autoputa, most, popravka, da to njima mnogo znači. Recimo, pogledajte Sremsku Mitrovicu. Evo juče, mi smo juče bili u Velikim Radincima, tu urađeno 6,3 km lokalnog puta. Sada se radi između Čarka i Čalme 7,7 km. Znači, tu smo već na 14. Radi se 8 km, radit će se prema Manđelosu, kasnije ćemo nastaviti gore, a to je, znači, ove godine 22 km puteva samo u Sremskoj Mitrovici, čija je vrednost 5 miliona evra. E tako možemo da idemo od grada do grada. I možemo da odemo do Sombora, pa vidite kako smo radili put prema Apatinu, pa možemo da odemo do Subotice, pa možemo da odemo, evo, u Vrbasu, gde se radi skoro 20 km puteva. Sad smo, znači, radimo jednu ulicu, Bojovića ulicu u Danila Bojovića u samom Vrbasu, pa od Vrbasa do Bačkog Dobrog Polja, pa sad smo produžili do Zmajeva, pa smo sredili naplatnu rampu, koja je, inače, bila velike, zagušenje je tu bilo. Znači, kad pogledate bilo koje mesto u Srbiji, evo, recimo, za neki dan ćemo otvoriti potpuno rekonstruisan put između Novog Pazara i Raške. Pa zatim, imate sada počela se radi u Adranima, devijacija. Znači, nemate mesto... Ste zadovoljni tempom kojim se odvijaju radovi. Znamo da u aprila meseca su bile kiše, ceo april, maj. To je bilo... To je baš bilo nezgodno. Jeste, bile su i visoke vode, bile teže vaditi materijal iz reka. To su sve objektivne okolnosti sa kojima se suočavamo. Ali je činjenica da se nikada u Srbiji više nije gradilo. Da li je izgrađeno sve? Pa nije. Da li možemo da izgradimo sve za 5 ili 6 godina? Ne možemo. Pa nama treba još milijarde da uradimo sve. Ali ne postoji mesto u Srbiji u kojem nešto nije urađeno. Evo, ja sam bio sa premijerkom, sam 2 dana pre toga sa predsednikom u Leskovcu, gde je predsednik otvorio novi stadion. A sam posle 2 dana bio sa premijerkom u Lebanu, gde radimo centar za posetioce u Caričinom gradu. I to mi je, recimo, primer kako ti mali projekti pokreću mesta. Recimo, izgradnja centra za posetioce u Caričinom gradu. Znači, da ćemo mi sad imati prostor u kojoj će moći da dolaze turisti, da vide sve što imamo da pokažemo u Caričinom gradu. I ono što je takođe važno, to je da ćemo u sledećeg godina uraditi centar Lebana. Tamo je već neko kupio hotel koji je ne znam koliko desetina godina stajao zapušten, zato što ima turista, pa ima razloga da taj hotel sada radi. Pa će u tom hotelu raditi 20-30 ljudi, pa će u tom centru za posetioce raditi 5-10 ljudi, pa će onda dolaziti više turista, pa će raditi bolje restorani, pa će biti potrebe za još nekim hotelom u Lebanu. I to vam govori kako jedan takav projekat podigne jednu lokalnu zajednicu i kako vezuje sve druge projekte. I sama izgradnja infrastrukture je važna, zato što je infrastruktura, izgradnja, da li je to lokalni put, da li je to autoput, znači da imate više investicija. Nijedan investitor ne želi da dođe tamo gde nema puta ili pruge. To znači više radnih mesta, to znači veće plate i to znači da ljudi mogu da žive, da žive tu gde sada jesu, da ne more da napuštaju svoja mesta. I sami znate, ja znam puno ljudi koji su rodom iz Čačka, iz Kraljeva, iz Milanovca, koji mi kažu koliko i sada više odlaze u svoje mesta ili posećuju ta mesta kako je napravljen autoput Miloš Veliki. I to zna svako, znate vi po sebi, znam ja, i to znaju ljudi koji nas gledaju, koji putuju taj kraj. Što znači? Više turista, to znači da ćemo neke destinacije turističke koje su zaboravljene promovisati. Evo, recimo, mi sada radimo, Ministarstvo kulture rekonstruiše Magdeč zajedno sa gradom Kraljevom, srednjovekovni grad iz 1240. godine, a mi kao Ministarstvo građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, upravo smo dali novac gradu Kraljevu, koji raspisuje tender za izgradnju mosta, pošto i danas ne možete da priđete Magdeču, pošto možete samo čamcem da priđete. E, kad bude izgrađen most, mi ćemo onda imati tamo mnogo više turista, rekonstruisan grad, sutra će neko možda izgraditi neki hotel, tu nemate samo Maglič, imate manastir Staru Pavlicu, jedan od najstarijih manastira u Srbiji iz ranovizantijskog perioda, pa Nova Pavlica koja je zadužbina braće Musića, Lazarevih viteza, pa imate Žiču, imate Studenicu, pa imate Gradac, zadužbinu Jelene Anžujske, pa imamo Brvenik i Jelaču, 2 također grada koja su zaboravljena, koja su srednjovekovna grada. Znači, izgradnja puta
omogućava da ljudi lakše dođu, da bolje upoznaju Srbije, lakše dođu do tih mesta koje smo skoro potpuno zaboravili, što znači da ljudi mogu da žive od turizma, to znači da svoju zemlju razvijamo i zato je izgradnja saobraćajne infrastrukture važna. Predsednik Vučić je prvi srpski predsednik koji ne samo da je to razumeo, nego to i sprovodi. Kad pričamo ovako o putovanjima, pričamo sad u okviru Srbije, ali naravno ovoga leta gde god smo išli samo smo razmišljali o gužvama, a onda kad je se pojavila priča vezano za tagove, to nam je mnogo olakšalo situaciju. Za Makedoniju, da. Jeste, i sad je lepa vest, pored Makedonije i Crna Gora u narednom periodu. Crna Gora i Hrvatska. Mi smo popisali ugovore sa Hrvatskom i sa Crnom Gorom. Očekujemo u septembru da prorade tagovi i za Crnu Goru i za Hrvatsku. To znači da ćemo sa srpskim tagom moći da putujemo normalno kroz... Mislim da nekim još uvek nije jasno kako tačno funkcioniše tag. Da li je to ovaj tag koji imamo ili on treba nešto da se pre... Taj tag mora da se prekonfiguriš. To znači da moraju... Mi smo tokom leta imali onu... Imamo još uvek, ali neće biti tamo čitave godine. Imali smo onaj pokretni kamion na naplatnoj stanici u Preševu gde je moglo to brzo da se završi za one koji odlaze prema Makedoni. Ali pošto sada ulazimo u zimsku sezonu, za jesen, a važno je, to može se uradi tamo gde su u jedinicama puteva Srbije, kao i Automoto Savezu, tamo se prekonfiguriše tag. To znači da prevedem na srpski, pošto svi razumiju mobilne telefone, sa prepaida se pređe na postpaid. Sadašnji tagovi rade tako što koliko imate novca, toliko trošite. Ove tagove, znači vi vežete svoj tag za platnu karticu. To kažu svi da je mnogo jednostavnije. Naravno, to znači da kad po Srbiji idete, više nema potrebe da imate toliko novca na tagu, već on se sa platne kartice skida onoliko koliko ste potrošili. Ukoliko ste imali novac na tagu, on se vrati nazad na platnu karticu, tako dobijete nazad svoj novac, koji možete naravno da koristite za šta hoćete. I gde se sve to radi, još jednom recite? Automoto Savez, zatim u Ruzveltovoj ulici i u 8 poslovnica Automoto Saveza. Pregovaramo sada da se to radi i u poštama, da bi bilo lakše ljudima, i radimo naravno u poslovnicama puteva Srbije. Tu je moguće izvršiti prekonfiguraciju taga. To znači kada vežete tag za svoju platnu karticu, tog časa možete da ga koristite trenutno u Severnoj Makedoniji. Nadam se već od septembra i u Hrvatskoj i u Crnoj Gori. Završavamo pregovore sa Bosnom, sa oba preduzeća, Republikom Srpskom i Federacijom, tako da ćemo brzo imati i tu tag. I naravno i pregovaramo sa Grčkom i sa Italijom. Jer ako budemo završili do sledeće letnje sezone Grčku, to će zaista mnogo olakšati život našim građanima, jer, kažem, naša najvažnija destinacija turistička je Grčka, kada se izuzme Srbije, tako da tu najviše naših ljudi dolazi sa automobilima. I tu se i retko ide avionom, tako da naprosto zato je važno da Grčku imamo u tom sistemu i sa Grčkom razgovaramo. Kada budemo imali Italiju, to će takođe biti značajno. I u svakom slučaju trudimo se da olakšamo ljudima putovanje, da povećamo komfor i da pokažemo da je moguće srpski tag koristiti svuda. Naravno i tagove tih drugih zemalja moguće koristiti u Srbiji. I to inače... To je inače naš proizvod, srpski proizvod. Kada sam ja u januaru bio u Evropskoj komisiji, kada sam pričao o tome, između ostalog mi je komesarka za transport rekla, pa to nama treba ovde, mi to nemamo u Evropskoj uniji. To kao što vidite, možemo da uradimo nešto mnogo bolje nego što postoje u Evropskoj uniji i mogu naša pamet, ovo je, kažem, srpski proizvod, možemo da pokažemo da možemo da budemo inovativni i bolji. Kažem iskreno, ko je išao u Grčku pa malo dalje, video je koliko ima onih naplatnih rampi na svakih 5-6 kilometara, stiče se utisak, tako da bi mnogo olakšalo kada bi... To je zato što su Grci radili puteve kroz koncesiju, odnosno oni koji je radio puteve posluju upravljanjima. Srbija to nikada nije radila. Mi nikada nijedan put, to je bila odluka predsednika Vučića, nismo dali na koncesiju. To su putevi koje je radila Srbija, sa njima upravlja Srbija i mi naplaćamo putarinu. U Hrvatskoj imate deo puteva koji je rađen kroz koncesiju, a takođe u Grčkoj, i onda svaki koncesionar naplaćuje za sebe. Imate situaciju da neki koncesionari u nekim zemljama nisu hteli da uvedu elektronsku putarinu, jer žele keš. Shvatili smo. Dobro, ispričali smo i kakav je plan kada je reč o zemljama u okruženju. Dosta važnih informacija ste podelili sa nama ovoga jutra. Još neke od planova vašeg ministarstva za naredni period? Ono što je najvažnije i što je najbliže, mi ćemo narednih dana ući u javnu raspravu o novom zakonu o stanovanju.
To je vreme da malo uredimo neke odnose kad su u pitanju stambene zgrade. Posebno osiguranje, da zaštitimo ljude kada padne deo fasade. Vi znate da je pre nekoliko godina su uvedeni profesionalni upravnici. To je bio ogroman iskorak, ali sada je vreme da se taj zakon malo dotera. I u tom smislu ulazimo u zakon o stanovanju i to je za nas važno. Kreće javna rasprava, vidjet ćemo šta ćemo sve dobiti na javnoj raspravi. Pozivamo naravno sve koji imaju interesa da učestvuju u tim raspravama, bit će javno objavljeno gde će se održavati. Što se tiče samih puteva, završavamo autoput Ruma-Šabac koji će biti gotov u oktobru, zatim treba da pustimo još 10 km puta Moravskog koridora, znači od Makršana do Koševa. Tako ćemo Kruševac potpuno spojiti sa autoputem, jer će Kruševac imati sva tri izlaza, sva tri petlje će biti već na autoputu. Do kraja sledeće godine treba da završe do Trstenika i da završe od Adrana do Preljine, što znači da ćemo maltene Kraljevo imati priključeno na autoput, jer Adrani su veoma blizu Kraljevu, znači to je već Kraljevačko selo, tako da je tako da ćemo već imati još jedan veliki grad na autoputu. Ja se nadam, pošto imalo je dosta problema na samoj Pakovraće Požega, da će uspeti, kako su obećali, da završe do Lučana i da priključimo već i Lučane na autoput. Ali, kažem, trudim se da svakodnevno pričam sa ovima koji rade i pokušavam da rešavamo probleme. Neki put je to i do kompanije, neki put je nekih objektivnih problema. U svakom slučaju, treba da potpišemo, da počnemo sledeće godine autoput Beograd-Zrenjanin i Novi Sad. Radi se Fruškogorski koridor, kao što znate. Do kraja sledeće godine biće završena do Loznice, od Šapca do Loznice brza saobraćajnica. Imaćemo i odredak Sljepčević-Badovinci, znači još jedan izlaz na Republiku Srpsku brzo saobraćajnicom. Treba da potpišemo ove godine Smajli, brzo saobraćajnicu koja počinje u Bačkom Bregu, Sombor, Vrbas, Kula, Kula, Vrbas, Srbobran, jedan Bečaj, drugi Bečaj, Kikinda i Srpska Crnja. Tako da ćemo, sa Rumunima smo dogovorili spajanje u Srpskoj Crnji, tako da oni sa svoje strane grade autoput, a sa Mađarima smo dogovorili da oni sagrade prema Bačkom Bregu da urade autoputeve, grade oni veliki most kod Mohača, tako da ćemo i sa jedne i s druge strane biti povezani sa rumunskim i sa mađarskim putovima. Tako da, kao što vidite, radi se, i to je sve politika predsednika Vučića, da smo mi zemlja koja uspela da uštedi dovoljno para i da možemo dovoljno uložiti u infrastrukturu. Juče je predsednik rekao velikim radnicima da smo mi zemlja koja u trenutku najviše gradi autoputeva i brzih saobraćajnica u Evropi i u broju kilometra, ako ga i procentualno. I to je, zaista smo ponosni na to, jer jednog dana kada se bude ovaj period naše istorije ocenjivao, bit će ocenjen i po broju puteva i po tome kako se Srbija saobraćajno infrastrukturno povezala. Hvala vam najlepše, ministre, na gostovanju u Novom jutru.